even get to cross. I pozdrav svima ljudi, ovo je nova epizoda Nixa Gaminga i danas ćemo igrati GTA San Andreas. Sam tu je sa mnom moj drug. Anto kaže, jalo! Alo, stani da se vozi. Ajde, ulazi. Čekaj, ja moram biti. Ajde. Ajde, vozi druže. Okay, yo, Dre. Chip this nigga off, bro. But ain't another hoe. Da ne bi dobili copyright, isključit ćemo radio. Doj, što je ovo? Izvini, ajde ti vozi. Ti vozi, nemoj. Evo, ja sam ušao na dvoj. Ajde. Vozaj. Imaš malo kelta, drogo. Nema veze. Gledaj se ovo. Opa! Ajmo na onu Erase Map 2. Ajde. I, ajde stvarno. Čekaj, ja moram da izađem iz kola. Čekaj, ne, podignu me kola. Ja sam te poklonio kola. Ja se uzmem... Neka, evo tebi ova kola, nestala su. Bravo, moj. Nemoj. Sad ću da uzmem neko kola. Ne znam. Ček, sad ću da vidimo. Ajde, ja ću ovo. Samo da isključimo radio. Jedan sa škartom. Ajde. Da mi ove male kartiće zovemo škartom. Ajde, 3, 4, sad. Ideš na patke? Da. Ajde, 3, 4, sad. Kuda ne idemo da daj. Ti su meni plav. Koje sam ja te boje dole na mapi? Zelen. A? Zelen. To. Ovo, pa... Ćao, brate. Ljubavko leti, ja sam izokreto pokreto. Ti letiš? On nije nizašto ovaj. Škart. Moram uzeti nešto drugo, on nije nizašto. Ajde, ja te čekam tamo na skok, tamo. Ajde, promeni. Ula. Ja si uzeo, znači. I ja, majko mila, šta ovaj uzeo? Ajde, 3, 4, kreći. Ne isto ti radi. Ajde. Ne dobijem živnicu, snute su radi. Evo, Evo ne. malo ćemo se ljudi voziti, pa možda igramo, budemo igrali kako. I ti imaš mnogo malo helta, a sad? Ajde, vidim vas sad uzeo. Čekaj da ću ja ispravim. Oj, ne. Evo, čekaj da vas udarim. Nešto! Ajde. Jel ideš ti? Ovdje jebem ja, a? Ej! Ajde ću ovdje. To. Znaš da se pucaš ovdje. Ja čekam ja niko. Čekaj. Moram se na budu raditi. Oj, tu počne gdje. Ajde ću ovdje. Vidi to. Ovo. Jel ideš ti? Nema čekaj. Leti je pantu. Ujebote. Evo, dotel na Mars. Jel ideš? Jo, majko mila. Ajde ću ovdje. I ja sam. I ja, alo, vozim, maco. Ovaj auto je najbrži ovdje u GTA San Andreas.
Ne brinite se ljudi, uskoro ide novi klip GTA 5, možda ćemo igrati online, ne zna se, ali ne znam da ćemo. Ja tu možda ne idem. Ajde, ali ide? Čekaj. Sad da se sluka. Ja sam stajao. Naravno. Pa si se slukao. Gdje ti ideš? Aj, evo. Vidi, ljubreta. Vidi. Ajde. Gle ovo. Bez sranja. Ajde, čao. Oladje. Ajde, ideš ti za mnom. Ne, slukao sam. Marš, ne u mene. Ajde. Šta da čekam, bre? Ajde, čao. Ajmo, jedan veliki skok. Ujebate, ja sam otišao. Evo jedan. Ja sam otišao pizdu. Ajde sad ću da... Ajde na fan mapi drop. Čekaj, da vidim da mogu da uzmem pušku. Mogu! Je. Mama, drop. Ne mogu da probušim. Ovi autobusi ovdje. Čekaj, Aco. Ajde ti ubij me. A, dobro, čekaj. Malo tijelo. Čekaj sam. Ne, imam ideju. Evo. Kidding, little gonzo? Ne mogu da tu udaram. Evo. Ja samo sad čekaj. Meni laž. A dobro. Čekaj, da jedno može speed nazad. Ovdje može. Ajde, ali ide, si došao? Dolazim. Ajde. Nemoj me udarati. Stani. Čekaj. Ajme, iću malo da slajpam. I ja majko. Čekaj, hoću ja da promenim auto. Neću ovo ono. Pa čekaj ja. Nisam te ovaj. Au, koji bismo mogli auto uzeti? Čekaj. Idemo ne. Koji si uzeo? Ja, majko, mila, šta ovaj uzeo? Ajde, kači! Gdje je otišao? Kurac. U kurac, brate. Vidi mene. I ja, majko. Jesi ti upao u kuru? Da. Evo, čekaj, evo i mene. Meni se auto. Vidim te. Meni će eksplodirati auto. Možda neće, možda neće. Jebate, ja otišao. Moj krš prešao. Ali ideš ti dole, ja sam otišao. Ja sam otišao. Meni će eksplodira auto! Ja sam otišao. Oho, Anderson. To! Jeee, uspio sam ovdje. Hajde ajmo da spucamo, Ne. I ajde na Team Deathmatch 2, ajde brate, stvarno, ozbiljno. Hoću malo da spucam, da vežbam malo za GTA 5. Team Deathmatch 2. A si se spavnalo? Stvarno. Ti u Bluetooth. Ajde sad da ti jebem majku. Evo. Dobro, ja sam uvijek su kratkim farmericama. Zovim farmericama. Ajde. Čekaj! Ja nisam bacio bombu. Ja pukao neke bombe. Bravo. Gdje si ti? Ti su u vodi? Ne.
Gdje si? A, eno. Čekaj da ti bacim jednu bombu. Tamo. Ne bombone. Ja da bi ladno. Ne bombone, Nikola. Ajde! A vidi da Ani govore. Ljube, pravi ljube. A vidi ga! Pandure. Čekaj, pamet ti ga. Ajde, spanuj se. Imam malo healtha, dobro. Ajde! Eno. Čekaj. Čekaj, da... Čekaj. Nemoj biti Čekaj nas čist. jače. Alo. Gdje je, ja krenuo? Jebat ću ti majku. Ne bilo ti slagalo. O ne! Ajde, dođi ovamo, baby. Baca petardu. Petarde, a? Gdje si ti otišao kod kurac? A, evo ga, dole. Ajde, dođi. On ne može! Što ne može? Nije poštena igra. Ajde, sad ću ja doći tamo kod tebe, da te malo vidim kak jesi. Evo ga tamo. A ti plaći ono... Čekaj. Ajde da ljudi. O, gdje si ti? Ti zgore. A gdje sam ne vidiš, tek ne vidiš. Vidiš. Moram vidjeti. Spija sam te. No. Daj ti kod mene sad, brate. Evo dolazi. Bam, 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 bam. Dovo. Vidi šta je meni, ja sam drugi. Ajde. Čekaj. Ustan Andreja, brate. Pisat ćeš malo se ja kažem ovako, Đorđe Mikić, već sam Đorđe Mikić, ti Čekaj, pa čekaj, ne vidim te na. Dajmo, čekaj. Ajde, dođi. Igraj, mačko. daj dao sam koji i mobilni moj fiks. Trebao ti dati moj mobil. Ja te će sam ja kod kući. Kad ti ako budeš u školu. Dobre, baki onda piva. Pač. Da sad piješ tako. Nije. Nema. Šta smo sad? Ništa ne. I to je 70.000 imam za rad. Oni kažu kad Ne, je se. Koliko ti imaš? gledali 4.000. A? 4.000 dolara. one Ne, imam 0. Znaš ti gdje sam ja? Opa. Ja sam ispod tebe. Pač, kurac. Refletame. A daj! Je. Aj sad nešto drugo. Ajde. Sad. Ajde ljudi, dok se mi dogovorimo, u stvari nećemo se dogovoriti. Gdje ću?
Mislim se da napravimo pauzu dok se mi dogovorimo šta ću. Dobro. Ajmo na parkour 2. Ajmo na parkour 3 da vidimo. Ajmo. Ljudi, da mi ne odugovlačimo koliko ćemo mi puta biti tamo na parkour 3, mi se vidimo do njega, vidimo se, evo nas ljudi, vraćamo se. Jebote, šta je ovo? Aco, šta je ovo? Neko strano. Mi treba da... Treba. Jej, mi, ljudi, mi smo na parkour 2, zato što se nešto čudno desilo na parkour 3. Nešto mi je stiglo na Skype, ko smara, jebat ćemo majku. Čekaj, ne bilo tu. Čekaj, oco! Dajte. Pa čekaj. Čekaj! Malo. Čekaj, drugari smo, alo! Stani, čekaj! Čekaj, vi da ima bolje da se kuće. Nemo, Drugari evo. smo, Vidi ga, ono sam bio prvi. drugari smo. Vidi ga. Da si se zakucao, brate. Drugari smo. Nemo, aj sad polako kao gospoda. Gospoda! You won't know why you money, Rock. Drugari smo. Drugari smo, ti me tutrte. Deco, nemojte se tući, to nije lepo. Je. Je, Ja sam se kopao na avion. na avion. Ne, ovo je kofer. Ne znam, ljudi, možda ovo će klip trajati malo zato što je tek počeo serijal, onda ono... A malo će biti epizoda pa će kratko trajati epizoda. Aha. Pokušat ćemo 2 puta ovo da pređemo, ako ne budemo kraj epizode, može Aco? A tako Aco? Da, tako je. I na kom si ti kanalu, jebote, ti imaš 100 kanala? Imam, koliko ja imam kanala? 6. 4. 6. Da ti stavim sva 4 u opis. Može. Može. I ljudi, bit će link od Twittera. Imaš Twitter? Da, imam Twitter. Bit će link od mog Twittera u opisu videa. I Instagram. Ne I zaboravite, kako tamo možete kupiti jeftine i povoljne igrice. Po sniženju od 70% popusta. Vidi njega. Instagram ćeš staviti na koji možeš kupiti igrice. Da. Jesi ti normalan? Da, može na Instagramu. Znaš ti šta je Instagram? Znam, Šta je? pa može. Što je? A šta je Instagram? Instagram. Ne znam šta govorim. Instagram je aplikacija u kojoj postavljaš slike. Get out of my way. Možda kupuješ igrice na njemu. Ne može. Možeš. Čekaj, Ko je kupuje preko Instagrama? Možda. A ko je kupuje? Možda skladimo. Pa svi youtuberi stavljaju u opis videa Instagram povoljne jeftine igrice, jebote. Instant Gaming. Install Gaming, jebem ti život. Ljudi, ja sam slučajno zbunio. Ti sjeci ovaj deo klip. Ne, to da sećam. Jebi ga ljudi, ovdje sam ispod glup. Ne, pao sam dole, ne. Pauza. Ljudi, jeba nas na AA Jump, ja sam se zbunio. Biće Instagram moj, koji ja imam. Ja sam pomislio prvo da tamo mogu da se kupe igrice, ali ipak ne mogu. To je na Install Gamingu, tamo mogu. Instant. Marš tamo! Ajde, ja skači! Ja skočio. I on. Jesi skočio? Da. Ja letim u obakci. Gdje si ja završio kad si skočio? Ja sam završio ovdje. Ja sam završio Utrona 2. Šta? Ja sam završio Utrona 2. Ne, sad je... Jebote. Čekaj, kod tog slova S, čekaj me kod S. Ja ne znam gdje je to slovo sad. Ja sam skucu neku kuću.
možda kupim neku kuću da vidim. Mogu ovu. Jesu, A, 10 miliona, jebite se. Ajmo na A jump. Ajmo na A jump. Evo me, ja sam na A jump. čekaj, ja dolazim. Čekaj, nešto da promeni. Alo, brate, što si za meni? Bikes. Ja ću uzeti da sam čeza. Neka uzeti. Čekaj, ja uzimam sam prije. Šta ti uzimaš? Šta si ti uzeo? Sam čeza? Do. Gdje si ti otišao? Alo, Aci, znaš što ti treba da završiš kad uspiješ onaj skok tamo? Znam, treba ću završiti samo što sam uzeo. Ja sam skočio u ulicu. Ja nisam, brate, dobacio. Lijeban. Ja opet uspeo. Jump. Čekaj, ja dolazim. Ja sam pogina. Tonto. Jump. Gdje si? Da jebe majku. Ja idem opet na Ađa. Jebe majku ovome. Znaš viš kakve su poladi imam, 20 sad, 20 dobro. Ja idem na... Jebi se, brate. Dođi na Ađa. Evo, ako me neki ne rokne. Ja gazim nekog unika se pobija. Otišu na Sky. Ajde na Sky Road. Nemoj, ajmoj. Ajde na Sky Road. Da vidiš kakav auto imam. Pa neka dođi na Sky Road. Čekaj. Ja ću da uzmem. Ajde. Gdje se to nalazi? Na jump i ideš ono prvo gore. Znaš kako je dobro? I koje? Prvo Sky Road. Da. Ja, kakav auto. Gdje si našao taj auto? Ideš ono prvo. I prvo. Kod auta prvo i prvo ispred. I ja. Ha! Ajmo lako. Ja idem na speed. Brate. Halo! Ajde opet. Ja idem ponovno. Brate, što je dobro? Sad se provalio, trebamo sporo ići. Evo ga, uspjeli smo. Čekaj, sad treba ovuda. Brate, što je glupo. Sad ću da pokušam da se dignu, ne mogu. Ljudi, ja mislim da ćemo onda da završimo epizodu. Ljudi, ja mislim da bi bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećem videu. Veliki pozdrav za vas i veliki pozdrav od... Koga? Ne! Alci! Aj, vidimo se! Aj! Bye!